ćemo na himnu evo Lige, stvari na podršku. Da li će reagovati u pravom trenutku, shvatiti kad je završeno.
himna Euroligi u stvari na Da gledamo sudije da li će odreagovati u pravom trenutku, shvatiti kad je završeno.
na Da gledamo sutra da li će odreagovati u pravom trenutku, shvatiti kad je završen.
Da li će odreagovati u pravom trenutku, shvatiti kad je završeno. Music City Mobile. Everyone